Hitleri bi ti opali sa kose. Radim. Počela si me nervirati jako danas. A to nije dobro. Sigurno nisi došao da se takmičiš ovdje na Zadrugoviću. Opa, izvim. Ne, ja sam došao da se zajezam da predstavim se. Oh,
sutra ćeš očistiti celu izolaciju. To možeš pomoći ti ja. A? Ja nisam čistačica. Pomoći ti ja. Očisti ti. Pomoći ti ja. Koliko sati? Koliko sam? Ah, 8:35. Još nema. Probudimo u 10. Oćuću. A? Na drugovizija počinje okolo 10. Sigurno. Sad pisam. Da budemo svi spremni do pola 10. Probudimo u 9:20. Može. Jel hoćeš? Hoću. Sigurno. 100%. Šta? 100%. Nećeš? Hoću. Hoću. Pravit ću problem. I tebe i sebi. Sam se ti ponašao tebe. Neozbiljno, živci su mi tanki danas. Šta mene interesuje tvoje živce? Ponašaj se, molim te. Uopšte me ne zanimaju tvoje živce. Počne se ponašati dobro. Ne zanimaju mi tvoje živce. Da brine neko o mojim živcima? Ne. Samo ja. Tvoje živce me ne zanimaju. Ako ih imaš uopšte? Pitanje. Ne. Nećeš se provesti. Hoću te ja provesti 300 na sat. Ne, on je brzo vožnje. Kod mene je uvijek brzo vožnje. Kod mene se vozi 300, do 320. Da se ti vozi, ja u toj vožnji učestvujem. Vidim da si se zavozila. Ja se vozim polako. Vidim, vidim. Lagano. Vidim da si počela gasa davati. Ovako i u privatnom životu, kad vozim, vozim normalno, polako, staloženo, mirno. Ne volim kad sednem u auto i da neko vozi brzo ili da ja vozim brzo. Znači ti da se ne uključimo na autoput? Ni na autoput. 110, 120, to je to. Ne prelazim granice. Dobro. Što mi treba još? Ajde spavam, molim te, zbunjaš mi. Ne znam šta mi treba. Nemoj, molim te. Ostavi me na miru, vježbom za drugoviziju, počinjem sa nastupom. Pusti me na miru. Kad počinješ? Trebam da odnosim povrdu. Što si ti to flaster stavila na glavu? Zašto?
Šta ćeš obući? Košulju. I? Šešir, šorc. Koga šorc? Kratić. Kakav šorc može biti? Gde ti je taj šorc? Dobro je što? Hvala. Što imaš? Što je tebi? Vidiš šta sam radila.